vlada Republike Srbije je u ovu laboratoriju uložila oko 3,5 miliona evra za izgradnju. Zijin je donirao 500.000 evra, odnosno donirao 500.000 evra za kompletnu laboratoriju i to je ono zahvaljujući čemu mi imamo danas ovu laboratoriju u Nišu. Sve ostalo uradili su eksperti iz kineskog instituta BGI sa kojima mi dalje razgovaramo na jednoj još dodatno saradnji u tome da napravimo njihov institut u Srbiji. Čestitam svima što je u tako kratkom roku izgrađena jedna potpuno nova laboratorija. To je još jedan dobar primer kako se Kina i Srbija zajedno bore protiv COVID-19. Istovremeno je i jedan novi rezultat naše saradnje u oblasti zdravlje, u oblasti visoke i nove tehnologije. Kineske kompanije u Srbiji kao Zijin Mining aktivno učestvuju u borbi protiv virusa, tako se i zajedno sa svojim srpskim prijateljima rame uz rame trude za oporavak ekonomije.